Zdravo. Zdravo. Kako ste? Kako ste? Pozivamo vas na žurku. Žurku, žurku. 31. oktobar. Freak show! Trebamo imamo frikovi, ili ne? Ili ne, šta hoćete, možete. Dođite na žurku, možete budete šta hoćete. Sve su opcije otvorene. Zato što je freak show. Jedna pesma, da ga dam, da ga dam. Da ga dam, da ga dam. Pam.